Honor 600 Lite, Samsung Galaxy A57. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo, nije me bilo neko vreme, mnogi su krenuli da pitaju kad će Sarpi neka recenzija. Evo, stigla su dva jako zanimljiva telefona na recenziju. Vi koji ste slučajno leteli na ovaj kanal, ako želite realnu priču, a ne bullshit marketing, onda lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Evo, kupio sam konačno Honor 600 Lite, polovan je par dana star. Platio sam ga ispod 200 evra, obratite pažnju na to. Ovaj telefon košta u zvaničnim nekim radnjama nekih 35.000 dinara. Na oglasima u Srbiji već može se naći za 230 evra, ono vakum što se kaže, ovo je star možda nekih nedelju dana. Evo, da vam pokažem kako izgleda onako na prvu. Ne znam, nisam pametan. Šta je ovo, koji je ovo materijal? Neki kažu staklo, meni ovako na prvo neko delo je kao plastika, ali obradovalo me ovo. Aluminijumski frame, konačno. Onako neki jeftin telefon da imam ovako premium osjećaj u ruci. Pogledajte taj ekran. Još nisam podesio ništa, samo sam podigao sistem. Pogledajte kako lepo izgleda. Pogledajte kako mali ovi rubovi ili ti bezeli. Ne sviđa mi se ova pilula, ali ajmo da otpakujemo i ovaj Samsung Galaxy A57. On je vakum, nije vakum, ali tako kažu preprodavci. Kada ga prodaju kažu vakum. Samo je neotpakovan. Ovaj telefon sam rekao u live-ovima da neću da dajem 450 i više evra i održao sam reč. Danas sam ga kupio za 400 evra. Tako da sada ćemo da uradimo neko otpakivanje i neki prvi moj utisak. Znam da nije ekskluziva, nisam teo da vidim ekskluzivu, neki čaci su me zeznuli za ekskluzivu, ali dobro, nema veze. Ajmo da vidimo ovako. Klasika, kutiji nema ništa. Ovdje je kabel i iglica. Manje bitno, ajmo da pogledamo telefon. Evo ga telefon. Pogledajte. Lepo je ovo, neki ljudi vole da skidaju ovu fabričku foliju. To jest nije folija nego zaštitna folija. Naravno Samsung nema zaštitnu pravu fabričku foliju. Evo ovako na prvu. Nema šta. Sviđa mi se, ali nekako mi se čini da je mnogo veća cigla nego ovaj Honor. I jeste. I jeste ljudi. Stvar ukusa, o ukusima ne treba raspravljati. Ovo je ono sjajno staklo. Odmah se vidi da je staklo, za razliku od ovog telefona. Možda je ovo neko matirano staklo, ali ovo osjećam. Osjeća se da je hladno po dodiru, a ovo se osjeća kao da pipam plastiku. Tako ne zamirite. Ispitat ću koji su materijali, mene to jako zanima. Evo, stvar ukusa. Pravo vam kažem, sviđa mi se. Samsung, ovo je ovo, sviđa mi se ovo što su ukrali od iPhone-a. Sada ćemo da upalimo da vidimo ima li života u ovom telefonu. Da vidim da li držim pravo dugme, mislim da držim, evo ga. Zavibrirao je, ovako, neki moj osjećaj. Ovo mi bolje leži u ruci, Honor 600 Lite, ali veći premium osjećaj imam kod ovog Samsunga. Šta znam, osjetim ovo da je staklo, osjetim aluminijum. Vidjet ću, narednih par dana. Neću da pravim uporedne testove ova dva telefona zato što nije to isti rang telefona. Ovo jeste mid-range, ali ona jeftinija klasa. Ovo je ono što se kaže kod Samsunga najjači mid-ranger, pa ćemo da vidimo. Sada ćemo to da ispreskačemo. Evo, konačno se upali ovaj Samsung. Ajmo da ovako uporedimo ekrane na jedan. Honor ima zaštitnu foliju koja je poprilični mamac, zotijske prstiju, to mi se ne sviđa i ovaj taster mi se ne sviđa što stoji ovdje. Kad god uzimam ovaj Honor sa stola nekako uvek klikćem ovaj taster. Ali dobro, to ćemo da ostavimo nešto za realnu recenziju. Evo, pogledajte, ovako na prvu. Pogledajte tu bradurinu na A56. Pogledajte Honor 600 Lite. On ovako kad gledamo djeluje mnogo ozbiljniji telefon, mnogo lepši telefon. Nemam pojma, opet kažem stvar ukusa. Evo, pogledajte sami. I čisto da vama kažem koji ne znate cene, koji ne pratite ovaj, možete kupiti dva ova Honor 600 Lite za cenu ovog A57. E sad, ok, verovatno je A57 bolji telefon, koliko je bolji, nemam pojma, testirat ću ih u isto vreme i jedan i drugi. Znači, od večeras koristim i ovaj telefon, nosim ih sa sobom. Naizmenično, koristit ću jedan pa drugi i gledat ću da uradim recenziju. Možda ću dati poređenje neko u nečemu, ali bit će dve odvojene recenzije, bit će posebno Honor 600 Lite, posebno A57. Narednih par dana dušu vadim ovim telefonima. Znači, kupio sam ove telefone za svoje pare, tako da nema laži, nema prevare na ovom kanalu.
Kao i do sada, za par dana radimo realnu recenziju. Ako te zanima nešto što već nisi pogledao negde, napiši mi slobodno dole u komentarima šta da vam pokažem, na šta da obratim pažnju i tako te neke stvari. Ljubim vas, brat, da ne gubimo vreme, idem da žurim, da ubacujem svoje naloge, svoje aplikacije i krećemo realnu priču još večeras. Puno pozdrav od Sarpija, ljubim vas, brat.